Šta misliš, da li bi recimo trudna kreirala možda sadržaj za OnlyFans, pošto vidim da postoji i takve publike? Postoji, ali ja lično ne bih nikad. Jel misliš da mogu čak neke devojke da i tako iskoriste trudnoću i da kažem, skupe neke resurse sutra za dete, da im kupe, ne znam, neka bolja kolica i ne znam, neke bolje Joj. stvari da... Pa verovatno da postoji, ali ono, to je po meni sad baš već onako prešlo tu neku, ne znam, moju granicu. Ono, nemam baš tako lepo mišlje o tome, ali opet ne osuđujem ono na kraju ko šta hoće sa svojim životom. Mhm.